već sam se farba. Pa ne, da bi nosio ovako prijatno. Nosio, ma jo, ne bi. I suviše sam i ovako upadljiv, znaš, kao, tako da nema potrebe. Koje promene ima Baća u ovom delu? Da li je sazreo, da li je drugačiji u tom smislu? Ček, izvini, šta želiš? Izvoli. Ponovi, molim te, pitanje. Koje promene ima Baća u ovom delu? Da li je sazreo, da li se promenio u odnosu na prošlost? Pa dobro, pre svega, naš film Ubrzanje traje... Pa ja mislim, cela radnja traje 3 dana, tako da nema tu prostora za neki razvoj lika u tom smislu da sad on doživi ne znam kakvu promenu. Mi ga zatičemo već kao neko ko se promenio, ko je, da kažem, dobio neki status u tom svom svetu i svom poslu, da on sad vodi tu firmu koju su oni izgradili u seriji, tako da tu ga zatičemo i onda... To što se sve desi u ta 3 dana je nekako toliko nabijeno dinamikom i ritmom da, kažem, nema prostora da sad on doživi ne znam kakvu promenu, osim što je postavljen kao neko ko na neki način malo olakšava čitavu stvar nekada humorom, nekada podrškom Marašu i ostatku ekipe, tako da u tom smislu sam imao taj zadatak, ja kažem, nekog comic relief junaka, i to nekad nije jednostavno, ali vidjet ćemo sad koliko sam u tome uspeo. Koliko su prijateljski odnos sličan? Molim? Koliko su prijateljski odnos sličan kao vaš? Koliko sam prijateljski? Lojalni? Da, pa dobro, mislim, to zavisi od toga koga primate u svoj život kao prijatelja. Kada nekog primim u svoj život kao prijatelja, ja sam u tome... skroz iskren i otvorenog srca u svakoj situaciji, u svakom slučaju. Tako da mogu da kažem da jesam, ali to je jednostavno totalno drugi karakter Baća od mene u tom smislu. Ne bih podržavao svog prijatelja da čini loše stvari, nego bih mu iskreno rekao da mislim da je pametnije da na drugi način postupi. Da li ti je drago što te baš ova uloga učinila prepoznatljivim? Pa dobro, naravno da mi je drago što sam napravio ulogu koja je, da kažem, toliko upečatljiva. Ja nisam to očekivao. Pre ove uloge je bilo isto neke uloga po kojima su me ljudi neki znali, neki nisu i tako dalje, ali je nekako ova uloga uticala na to da, ajde da kažem, veliki deo publike me po toj ulozi prepoznaje. Tako da, drago mi je što se generalno u mojoj karijeri desila ta uloga u ovoj nekoj fazi. Mislim, ja sam i dalje, naravno nisam početnik, ali sam i dalje neka vrsta mladog glumca. Mislim, sad za nekoliko godina ću možda tek preći u tu neku malo stariju generaciju, ali da sam do sada uspeo da napravim takvu upečatljivu ulogu, to mi je sigurno drago i ponosan sam na to. Ali bih voleo da mi se takve stvari dešavaju dalje u karijeri i nastojaću da tako bude. Koliko je teško u doba pandemije da se rade ovako veliki projekti i da li se to uopšte isplatilo? Pa znate kako, što se tiče samog procesa, to je opet sve zavisi od projekta do projekta. Ovaj konkretno film smo imali, aj kažem, sreću u nesreći da smo većinu stvari snimali van Beograda, van grada zapravo, u tim nekim... predelima oko Stare planine, Knjaževci i tako dalje, i tamo je nekako situacija mnogo bezbednija s obzirom na epidemiološku situaciju. Nalazite se u prirodi, nalazite se sa ljudima s kojima ste svaki dan mesecima i onda na neki način ste u nekoj vrsti bezbednog okruženja. A što se tiče generalno posla, vrlo je teško, ne kažem da je iko kriv za to, niti ne znam, bilo ko, samo mislim da nekako kultura i predstavljačka umetnost je najviše pogođena, naravno, pogođeni su tako zdravstvene ustanove i tako dalje, sve to što se dešava u čitavom svetu, ali predstavljačka umetnost je na jedan specifičan način pogođena da vi nemate priliku, kad kažem predstavljačka umetnost, ne mislim na online predstavljačku umetnost, nego na ovu predstavljačku umetnost koja je uživo, koncerti, muzičari, pozorišta, pa čak i bioskopi u tom smislu imaju već neka ograničenja. Tako da,
Mislim, to je veliki svetski problem za koji do sada još uvek niko nema pravo rešenja, ali ajde, svi se stalno nadamo da će to da se brzo završi. Koliko je to uloga oca promenila? Ne znam sad, to mi nije uloga, to kao... Ne, možda je uloga ima početak i kraj. Ovo je kao stanje. Ono. Tako da, ne, pa to je, mislim, samo potrebno nekada malo više trpljenja, inače je to stvar koja može samo da te dodatno nadahne, da te ispuni ljubavlju, i svi koji su roditelji znaju sigurno o čemu govorim, i to baš nije tako ni lako opisati to osjećanje, ali kažem, u tom smislu sve je zaista lepše nego što je bilo ranije. Bez... Osjetljiviji? Osjetljiviji u kom smislu? To emotivno. Aha. Pa tad više pogađaju stvari od kad se pogledaju stvari, kad brineš. A ne, nije me baš to sad toliko, ja sam odrastao čovek koji je uspostavio neki svoj sistem vrednosti još ranije, ali zapravo sam primetio kako mnogo više novih stvari učim kroz odnos sa jednim malim čovekom, koliko god je to beba, to je ipak jedan mali čovek koji ima neka svoja zapažanja, zaključke i tako. Šta ste ti dobro učili? A meni će svašta, sad da nije tema konferencije to, ali kako ti kažem, vidjet ćeš kad budeš imao sam dete. Miloš Biković je rekao da će se Južni vetar snimati dok se svi ne poubijate. Da li to znači da postoji šansa za neki četvrti, peti, šesti deo? Baš ste daleko otišli, četvrti, peti deo. Ajde prvo da snimimo seriju ovu koju treba, drugu sezonu serije. Uh-huh. To je ono što je sledeće što treba da uradimo. Veliki je to posao, vrlo iscrpljujući, naporan za sve, ne samo za nas glumce, nego i za ljudi iza kamere, za producente filma, za organizatore, i tako da idemo korak po korak. I ono što ja mogu kažem da je dobro da se stvari rade dok imate onaj pravi motiv, to je inspiracija, to je želja za tim stvaralaštvom, a da se to ne radi samo radi, ne znam, neke franšize, kao, nego jednostavno da zaista postoji potreba za tim unutrašnja. Do sada je to bilo tako, i dok taj žar traje, treba ljudi da rade jednostavno te franšize. U Balkanskoj međi isto možeš da kažemo opasno gritka, do duše tamo je samo negativac jer je na neprijateljskoj strani. Zašto misliš da li možda rediteljima odaješ utisak da si piše za takve neke ljudi? Pa dobro, postoji taj pre svega fizički okvir koji svaki glumac nosi sa sobom. Nekada je teško razbiti taj stereotip da možeš da igraš i neke druge stvari. Naravno, to je isto i do glumca. Nekada imaš priliku i sam nešto da uradiš po tom pitanju, ali jednostavno reditelji te vide na određen način. To je, kako kažem, nešto što nije do tebe. Tako da više to sad pitanje za reditelja, ali eto, nadam se da ću imati prilike i da pokažem i neke druge. Evo sad radim jedan film koji baš još jedan dan snimanja mi je ostao, tako da sam skoro završio ulogu, da igram totalno nešto suprotno, pa ćemo vidjeti kako ću se u toj ulozi snaći. Hvala. Hvala vama.